Dobar dan još jednom. Mi ćemo nastaviti u skladu sa predviđenim radnim planom sa današnjim programom. Dakle, u prvom delu pre ručka imali ste priliku da čujete nešto više o mogućnostima unutar Erasmus Plus programa u sklopu takozvanih decentralizovanih akcija. Dakle, kao što je više puta pomenuto, to su projekti za koje svoje projektne prijave predajete nacionalnim agencijama, odnosno konkretno u slučaju Srbije Fondacije Tempus. Fondacija Tempus naknadno angažuje eksterne evaluatore koji ove projekte ocenjuju i nakon toga Fondacija Tempus je ta koja prati sprovođenje vaših projekata. S druge strane, u sesiji koja sada sledi, osvrnut ćemo se na mogućnosti u takozvanim centralizovanim projektima. To su oni projekti kod kojih se projektne prijave dostavljaju direktno izvršnoj agenciji u Briselu i sve dalje procese evaluacije i praćenja projekata sprovodi izvršna agencija. Dakle, to im je svima zajednički imenitelj. Za početak, koleginica Zorana Dojić reći će vam nešto o mogućnostima u okviru projekata koji se zovu Savezi sektorskih veština. Izvoli, Zorana. Hvala, dobar dan. Dobrodošli na Infodane još jednom u moje ime. Ja sam savjetnik za projekte, kao što je rekla Tanja, u grupi za škole, predškolske ustanove i obrazovanje odraslih i stručno obrazovanje i obuke, iako ne postoji u samom nazivu. Tako da sada ću vam predstaviti zašto sam ja ovde. Sad ćete da čujete. Tu sam da vam predstavim, dakle, mogućnosti za visokoškolske ustanove u centralizovanoj akciji koja se zove Savezi sektorskih veština. Dakle, ova vrsta projekata, dakle, to su međunarodni projekti kojima se zapravo identifikuju i kojima se definišu potrebe na tržištu rada i pokušava se da se premosti ta razlika između ponuda obrazovnih profila u stručnom obrazovanju i obukama, otud ja ovde, iz VET oblasti, tih potreba na tržištu rada. Dakle, Savezi sektorskih veština su namenjeni stručnom obrazovanju i obuka od srednjeg do visokog nivoa obrazovanja. Savezi sektorskih veština bi trebalo da uključuju EU instrumente i alate poput EQF-a, EQVET-a, EKVET-a i tako dalje, kao i preporuke Evropskog saveta vezane za Evropski okvir za kvalitetne i efektivne prakse. Ovde je, dakle, neophodno da se primeni Evropski okvir kvalifikacija i EQVET, tako da ćemo još videti kako to može da funkcioniše u Srbiji, ali je ovo svakako značajno u kontekstu uspostavljanja nacionalnog okvira, kvalifikacija, sektorskih veća i tog zapravo usklađivanja sa evropskim okvirom kvalifikacije koji svakako u procesu pridruživanja Srbija mora da sprovede. Takođe, poseban akcenat u Savezima sektorskih veština će biti na digitalnim veštinama koje su sve prisutnija u većini, dakle, profila na tržištu rada, potom prelazak na zelene ekonomije, odnosno pravljanje i razvijanje novih kurikuluma koji mogu da izađu, dakle, u susret tim potrebama zelenih ekonomija i održivog razvoja. I sve ovo o čemu sam sada pričala može da se sprovede kroz dve vrste transnacionalnih projekata koji se zovu Lot 1 i Lot 2. I sad ćemo videti koje vrste aktivnosti pojedinačni, dakle, projekti mogu da sprovode. Dakle, Savezi sektorskih veština mogu da budu usmereni na razvoj i razvijanje, dakle, kurseva i kurikuluma za stručno obrazovanje i obuke i na sprovođenje, dakle, novih strateških pristupa koji su usmereni ka razvoju sektorske saradnje na planu unapređenja specifičnih veština. Dakle, za lot 1 cilj je osmišljavanje i primjena, dakle, VET programa, stvaranje VET kurikuluma za stručne profile koji su definisani na evropskom nivou. I spisak tih profila možete da nađete u programskom vodiču, dosta je dugačak, dok se lot 2 odnosi na strateške pristupe sektorima u kojima postoji veliki nedostatak određenih veština. I takođe spisak svih tih sektora se nalazi u programskom vodiču. Možete pogledati na našem sajtu. Ko sve može da učestvuje u ovim vrstama projekta?
projekata, dakle javne ili privatne organizacije iz programskih zemalja. To mogu da budu evropski i nacionalni socijalni partneri, resorna ministarstva, službe za zapošljavanje, zavodi za statistiku, preduzeća itd. itd. srednje stručne škole, visokoškolske ustanove itd. Ovde ću vam dati spisak samo nekih aktivnosti u okviru Lot 1 projekata, koji takođe nije iscrpan. Na nekoliko čak strana imate spisak ovih aktivnosti i primera u programskom vodiču. Samo neki od su analiza o potrebnim veštinama na tržištu rada u određenom privrednom sektoru, oslanjajući se na informacije sa portala EU Skills Panorama. Osmišljavanje VET kurikuluma i standarda kvalifikacija u skladu sa EQF-om, u skladu sa potrebnim veštinama za određene profile zanimanja u određenom privrednom sektoru. Zatim, prevođenje veština u inovativne modularne VET programe koji se zasnivaju na ishodima učenja primenjujući EQF za osmišljavanje kvalifikacija. Provera i praćenje kvaliteta sadržaja novih obuka primjenom EKVET-a ili upotrebom već postojećih sistema osiguranja kvaliteta koji bi morali biti usklađeni sa EKVET-om. Integrisanje perioda učenja zasnovanog na radu u sadržaj novih obuka itd. itd. Kod lot 2 važno je kod lot 2 projekata potrebno je da budu obuhvaćene aktivnosti iz lota 1, neka dakle od aktivnosti iz lota 1, plus dodatno razvoj strategije za sektorske veštine kako bi se podržao razvoj određenog sektora ili razvoj metodologije za procenu trenutne situacije i predviđanje budućih potreba, a u kontekstu manjka veština i neusklađenosti, dakle ponude i potražnje. Zatim, utvrđivanje profila zanimanja koje je potrebno revidirati ili osmisliti, kao i odgovarajućih veština na temelju koliko je primenjivo profila zanimanja u ESCO-u i uspostavljanje novih kvalifikacija na osnovu relevantnih profila zanimanja. Kompletan takođe spisak se nalazi u programskom vodiču. Koja su pravila učestvovanja? Dakle, ustanove koje vode projekte koji su na poziciji koordinatora, prijave podnose direktno izvršnoj agenciji u Briselu. Naravno, imaju pravnu i finansijsku odgovornost ispred svih partnera. Ukoliko ste u poziciji, naravno, partnera, potpisuju se mandatna pisma. Tu takođe dobijate, naravno, deo sredstava kao punopravni partneri. Ukoliko imate poziciju pridruženih partnera, tu nema sredstava, međutim, uloga mora da bude jasno opisana u samoj projektnoj prijavi. E sada, za lot 1, koji je broj partnera? Minimum je potrebno da postoje, dakle, 8 organizacija iz 4 različite programske zemlje. Od tih 8 organizacija, minimum 3 predstavnika privrede i 3 obrazovne ustanove. Što se tiče sektora koji se mogu pokriti ovim lotom, to su dakle svi oni sektori koji se ne odnose na lot 2. Ovde ispod imate spisak dakle sektora koji se odnosi isključivo i samo na lot 2. Trajanje je 2 ili 3 godine i rok za prijavu je 26. februar u podne, dakle direktno izvršnoj agenciji u Briselu. Što se tiče lot 2 projekata, minimum dakle partnera je 12 koji pokrivaju najmanje 8 programskih zemalja i od ovih 12 partnerskih ustanova potrebno je da postoji najmanje dakle 5 predstavnika privrede i 5 predstavnika obrazovnih ustanova. A sektori su blockchain, cultural heritage, cyber security, rail supply and transport industries, work integration, social enterprises i software services. Dakle, to su sektori koji su u fokusu. Ovi projekti traju 4 godine i takođe prijava je isti datum, isti je rok 26. februar direktno izvršnoj agenciji. Što se tiče finansiranja, za lot 1, otprilike ukupni budžet je 6 miliona evra, dakle ukupno za čitav lot 1. Maksimalni iznos granta za jedan projekat od 2 godine je do 700.000 evra, a od 3 godine je do 1 milion evra. Što se tiče lot 2 projekta, indikativni ukupni budžet je 24 miliona evra, dakle za sve programske zemlje, za čitav, da kažem, lot. Maksimalni iznos granta za projekat od 4 godine je 4 miliona evra. I vidite da je moguće da se finansira samo jedan projektni predlog po sektoru.
sektoru koje smo naveli. Što se tiče budžetskih linija, tako da kažem, dosta slično kao i u strateškim partnerstvima, dakle upravljanje projektom, sastanci, proizvodi intelektualnog rada, diseminacija i to su sve jedinični troškovi, dakle unapred zacrtani fiksne sume. Što se tiče kriterijuma za odabir projekata, takođe, neki od kriterijuma su vam poznati iz strateških partnerstva i drugih vrsta projekata, dakle, relevantnost projekta 25 poena nosi, kvalitet predloga projekta implementacije 30 poena, stepen efikasnosti projektnog tima i uticaj diseminacije. Ovde je potrebno da imate minimum 70 poena i naravno više od polovine za svaki od kriterijuma. Dakle, to je ukratko bilo o konkretnoj centralizovanoj akciji Saveza sektorskih veština. Ukoliko imate bilo kakvih dodatnih pitanja za ovo, možete da pišete nama na mail, našoj grupi, to jest meni, na sajtu, ok, ovde nema maila, ovo su samo korisni linkovi na našem sajtu i na sajtu izvršne agencije. Evo ga kontakt, schoolsvet@tempus.ac.rs. Za Saveze sektorskih veština, dakle pišete nama ili čak možete da pišete i kolegama iz Visokog pa će oni proslediti nama vaš upit svakako i to je to. Ako imate pitanja slobodno, onda ja moram da idem na konsultaciju. Ali sam ovde. Ne, još 5 minuta. Ok. Dobro, ukoliko nema pitanja, ja bih se zahvalila Zorani što je prisustvovala i radu naše grupe i što nam je predstavila mogućnosti u okviru ove vrste projekata. A u narednom segmentu od koleginice Olge Jovanović, koja je savjetnik za projekte u grupi za visoko obrazovanje, saznaćete nešto o projektima koji se zovu Erasmus Mundus, zajednički master programi. Na početku današnjeg informativnog dana naša upraviteljka, gospođa Marija Filipović-Ožegović, je istakla ove projekte kao projekte za koje bismo mi negde voljeli da vidimo i više projektnih prijava od strane visokoškolskih ustanova u našoj zemlji. Svakako smatramo da za to ustanove imaju kapaciteta, a sa aspekta programa, sa novim statusom programske zemlje se ove mogućnosti sada povećavaju. Olga će vam reći nešto više o tome. Hvala najlepše, dobar dan i od mene. Drago mi je da ste tu, iako je ovako loše vreme, ipak u velikom broju. Dakle, ja sam Olga Jovanović, kao što je koleginica najavila, iz Grupe za visoko obrazovanje i sada nam sledi deo o Erasmus Mundus sa zajedničkim master programima. Dakle, ovi programi pre svega su centralizovano vođeni, dakle, kao što ste čuli, imamo dva aspekta finansiranja, decentralizovano od strane Fondacije Tempus i drugih nacionalnih agencija i centralizovano od strane Brisela. Dakle, projektne prijave se podnose direktno Evropskoj komisiji, odnosno Izvršnoj agenciji Evropske komisije, koja vrši evaluaciju i selekciju i finansiranje ovih projekata i na kraju njihov monitoring. Ovi programi su visoko integrisani master studijski programi, što znači da je potrebno da u samom projektnoj prijavi i u ovom master programu osmislite takva pravila i takve procedure da sve visokoškolske ustanove i svi partneri koji učestvuju na ovom projektu imaju zajednički pristup u selekciji studenata, u njihovom ocenjivanju, u obezbeđivanju kvaliteta nastave, zatim u ishodima učenja. Dakle, jedan visoko integrisan master program je u pitanju. Ono što je važno jeste da ovi projekti treba da vode sticanju zajedničkih ili višestrukih diploma. U nekom pređašnjem periodu je usvojen novi pravilnik o sadržaju javnih isprava koje izdaje visokoškolska ustanova u Srbiji. I samim tim je ustanovljeno, tačno su ustanovljene norme po kojima visokoškolska ustanova u Srbiji može da izda zajedničku diplomu. U ranijem periodu je to bio problem, pa su se uglavnom izdavale višestruke diplome, međutim sada je to prevaziđeno, tako da naše visokoškolske ustanove sada mogu da izdaju zajedničku diplomu. Nakon toga bih skrenula pažnju na to da ovi projekti moraju da imaju veze sa potrebama tržišta. Dakle, master studijski program je potrebno da budu oformljeni tako da su u korelaciji sa potrebama privrede i sa akademskim potrebama. Dakle, neka analiza tržišta je potrebna i analiza
potreba privrede je potrebno da se uradi pre nego što se uopšte krene u ovu projektnu prijavu, da biste bili sigurni da vaš master program odgovara potrebama tržišta i akademskim potrebama i da biste zapravo osigurali to da su studenti koji završe vaš master program zapravo traženi i da mogu da dođu do zaposlenja. Kada su u pitanju neke osnovne karakteristike ovih projekata, u stvari u tome da je izuzetno selektivan ovaj deo Erasmus Plus programa, da se gleda izvrsnost pre svega samog master programa, ali mi ne bismo da ovo vas obeshrabri, zato što je mali broj prijava i mali broj uopšte tražnje Erasmus Mundus zajedničkih master programa od strane naših visokoškolskih ustanova, tako da mi mislimo da postoji itekako prostor i za vas da uzmete udeo i u ovom delu Erasmus Plus programa, tako da posebno sa master studijama koje već imate i koje su akreditovane, pošto je osnovni preduslov da je master studijski program postojeć i akreditovan na vašoj visokoškolskoj ustanovi. Ono što je uvek dobro jesu gostujući predavači. Gostujući predavači su obavezan deo ovaj projektne prijave, pri čemu je uvek dobro da gostujuće predavače izaberete tako da dopunjuju ono što vi već sada radite, da su to eksperti u određenoj oblasti i da bi jednostavno povećali izvrsnost i vaše nastave i istraživanja ukoliko budu deo vašeg projekta. Ono što se često zanemaruje jeste vidljivost i promocija koja treba da bude na visokom nivou u ovim projektima posebno, zato što su master studijski programi otvoreni za ceo svet, odnosno za studente iz celog sveta, tako da je potrebno imati na umu da do tih studenata treba doći, da treba da se borite za najbolje studente iz celog sveta, da baš oni pohađaju vaš master. I naravno održivost projekta, odnosno master studijskog programa nakon završetka finansiranja od strane Evropske komisije je izuzetno bitna, tako da je i to potrebno uključiti u samu projektnu prijavu, da znate na koji način ćete obezbediti da ti master studijski programi funkcionišu i po završetku prijavljivanja. Ono što bi bilo dobro da uvijek imate na umu jeste da treba da planirate upis 4 generacije studenata kroz ove master programe. E sad, njegovi ciljevi, već sam deo i napomenula, jesu da se poveća kvalitet nastave, da se pomogne internacionalizacija visokoškolskih ustanova, da se na samim tim što su ovi projekti međunarodni i tako što povezuju veći broj država, da se poveća i poboljša kvalitet evropskog prostora visokog obrazovanja, da se uključe u celu ovu priču i poslodavci koji sa svojim iskustvima mogu da doprinesu da ti master studijski programi zapravo budu nešto što je potrebno privredi. Naravno, mobilnost je de facto takva koja je uključena u Erasmus Mundus zajedničke master programe zato što studenti treba da menjaju visokoškolske ustanove tokom studiranja, a naravno sve ovo se i radi da bi se povećale kompetencije studenata koje završe master studijske programe i da se pomogne njihova zapošljivost. Od prethodnog konkursnog roka mi imamo pravo da budemo i koordinatori i partneri ovih projekata i ulazimo u minimalni sastav konzorcijuma. Naravno, na učešće u ovom projektu, kao i u svim drugim, potrebno je da visokoškolske ustanove iz Srbije imaju Erasmus povelju u visokom obrazovanju, kao i sve druge visokoškolske ustanove iz drugih programskih zemalja. I od prošle godine postoji mogućnost da se ovi zajednički master programi formiraju i sa visokoškolskim ustanovama iz Japana, što takođe može da bude interesantno. Ono što možete da očekujete kao korist za ustanove jeste svakako da ćete privući studente iz celog sveta i to najbolje studente iz celog sveta. Naravno, dobijate značajna sredstva za vođenje ovih studijskih programa i za upis i za školarine i vidjet ćete sredstva su značajna u narednim slajdovima gde ću govoriti o budžetu, a posebno je dobro i to što Evropska komisija promoviše sve visokoškolske ustanove koje sprovode ove zajedničke master programe, zato što promoviše i master programe, a samim ustanovama daje i određenu oznaku kvaliteta, čim im je uopšte dozvolila da učestvuju u ovakvoj vrsti projekta. Dakle, kada su neke osnovne informacije u pitanju pri podnošenju same prijave, potrebno je da podnosilac projektne prijave bude visokoškolska ustanova iz programske zemlje.
Minimum konzorcijuma čine minimum tri visokoškolske ustanove iz bar tri različite programske zemlje. Kada su u pitanju partnerstva sa Japanom, tu se dodaje još jedna visokoškolska ustanova iz Japana. Ono što je ovde isto specifično jeste i da partnerske visokoškolske ustanove i neakademske institucije mogu da budu punopravni partneri. Dodatno možete se opredeliti i za pridružene partnere koji opciono mogu imati ili ne budžet u projektu. Ono što ovde još jednom želimo da naglasimo jeste da visokoškolske ustanove u Erasmus Mundus zajedničke master programe ulaze sa već akreditovanim master studijskim programom. E sada, pošto već ulazite sa određenim akreditovanim master studijskim programom, vi se možete opredeliti za jednu pripremnu godinu u ovom projektu gde ćete prilagoditi sve master studijske programe na svim visokoškolskim ustanovama tako da se oni uklapaju u ovaj sistem Erasmus Mundus zajedničkih studijskih programa i onda na sve to dodati još četiri generacije studenata koje je potrebno da se upišu. E sad, ukoliko se odlučite za master koji traje godinu ili dve godine i u zavisnosti od opcione pripremne godine, ovi projekti mogu da traju od 4 do 6 godina, pri čemu su studenti u obavezi da pohađaju nastavu na minimum dve visokoškolske ustanove iz dve različite zemlje i da u njima ostvare određeni broj ESPB poena. U pitanju je 20 ESPB poena za mastere koji traju jednu godinu i 30 ESPB poena koji traju do dve godine. Dakle, to je minimum po instituciji. Sama struktura budžeta ovih projekata ima zapravo neka dva dela, to su troškovi upravljanja konzorcijumom, a sa druge strane imamo samo sprovođenje master studijskih programa koje iznosi 50.000 evra godišnje, odnosno za četiri upisa to je 200.000 evra, plus opciona godina koja je 20.000. Ovde možete pogledati stipendije kako izgledaju. Dakle, stipendije su podeljene na studente iz partnerskih zemalja koji imaju najveće stipendije i negde fokus ovih projekata jeste na studentima iz partnerskih zemalja zato što minimum 75% studenta koje završi ove studijske programe mora da bude iz partnerskih zemalja. Dakle, njihovi putni troškovi su 2000 evra ukoliko je udaljenost manja od 4000 km, 3000 evra ukoliko je udaljenost veća od 4000 km. Dok su za studente iz programskih zemalja putni troškovi 1000 evra, za studente koji studiraju u Japanu, odnosno na Erasmus Mundusu sa Japanom, 2000 evra. Dakle, ovde možete vidjeti, isti su im svima troškovi života, mesečno je 1000 evra, studenti iz programskih zemalja nemaju troškove za preseljenje planirane, a troškovi školarine su maksimalno 9000 evra za studente iz partnerskih zemalja i iz Japana, odnosno studijskih programa koji se rade sa Japanom, dok su školarine za studente iz programskih zemalja manje, 4500 evra. Prijava se podnosi elektronski, direktno Evropskoj komisiji, dakle postoji elektronski formular koji je potrebno popuniti. Na ovom linku možete pronaći ovogodišnji vodič gde se nalaze svi detalji oko ove vrste projekata. Mi vas uvek pozivamo da pogledate i primere dobre prakse. Dakle, vidjet ćete na zasebnom delu sajta izvršne agencije postoje i primeri dobre prakse za ovu vrstu master programa. Uvek je dobro pogledati šta su drugi ljudi osmislili ili na koji način su formirali ove projekte, zato što su prilično kompleksni. Možete vidjeti možda i njihove sajtove šeme koje su oni napravili u smislu planiranja samog mastera. Dakle, onaj kompleksniji malo deo jeste osmisliti kako to i kojom rutom student može da ide između visokoškolskih ustanova dok studira. Dakle, uvek je to nešto što je naš savjet da pogledate. Ovi primjeri dobre prakse su dobro mesto za to, zato što se pokazalo da te šeme koje oni koriste funkcionišu. Naravno, ne morate ići na najveći broj partnerstava, možete da ostavite jednostavniji broj partnera, eto nešto više nego što je minimum konzorcijuma, ali svakako dobro je pogledati kako su drugi ljudi ovo sprovodili. Poziv
je otvoren i očekujemo zapravo da bude vrlo brzo otvoren, zato što je programski vodič objavljen, tako da verovatno će za koji dan biti ova objava i na sajtu samom izvršne agencije. Rok za prijavu je 13. februar 2020 za studijske programe koji su ovi regularni u Evropi, dok je 1. april 2020. rok za studijske programe koji se sprovode sa Japanom. Našu e-mail adresu imate, uvek možete da nas kontaktirate sa pitanjima. Mi smo otvoreni za sastanke i za uživo ili preko Skype-a ili putem maila svakako. Ovde možete videti još naš broj telefona, naravno prezentacije će vam biti dostupne. Da, izvolite. Možete li mi reći da li je akreditovan ili... Akreditovan, to znam da jeste, to mora Dobro. Biti, to mi je jasno. Da. Ali po završetku, da li je potrebna reakreditacija, pošto je, se menja sigurno u toku tih godinu dana pripreme i usavršenosti? Znate kako, ne bi trebalo da se promeni u toj meri u kojoj bi bila zahtevana ponovna akreditacija, zato što je ideja da takav studijski program koji već postoji i radi, i pokazano je da radi kvalitetno, bude samo prilagođen u smislu mobilnosti. Dakle, da možete da isplanirate na koja predavanja, u kom delu semestra studenti mogu da dođu da bi ispratili nešto. Dakle, nije to promena i ne bi trebalo da bude značajna promjena u sadržaju, već samo fleksibilnost. I samim tim da ne bi trebalo da bude, da dođe do reakreditacije zbog mastera, odnosno ovog projekta. To bi značilo kod nas terminološki, to je donji 30% kad ne tražite ponovno reakreditaciju. Pa, ne tražimo mi svakako akreditaciju, ali da. Visokoškolske institucije koje ulaze, to znači to je do 30%. Hvala. Da, nema na čemu. Ja bih se samo nadovezala, da li ti masteri moraju da budu akreditovani na engleskom jeziku ili mogu i na srpskom? Poželjno je da budu na engleskom jeziku zato što su otvoreni za studente iz celog sveta. Dakle, da ne bi bilo neke nediskriminacije i da bi u fazi selekcije zapravo evaluacija bila kvalitetna i pokazala da vaš projekat, odnosno master program je dovoljno interesantan celom svetu, svakako bi trebalo da bude na engleskom jeziku. Ili možda na nekom drugom jeziku ako baš taj targetirate, ali uglavnom su to na engleskom jeziku. Oprostite, samo da vidim da li smo se dobro razumeli. Mm-hmm. Znači, ako taj program treba da bude akreditovan na engleskom jeziku, to je potrebno pre aplikacije ili je moguće uraditi u toku te prve pripremne godine? Pre. Potrebno je u samoj aplikaciji pokazati da je vaš studijski program postoji, da je kvalitetan i akreditovan i prepoznat i na tom jeziku na kom će se nastava izvoditi. A sledeće pitanje, šta znači da je prepoznat i kvalitetan? To postoji neki određeni broj godina koliko ne, je ne on postoji, morao da postoji? Ne, potrebno je možda da pokažete, na primer, brojke, ovoliko studenata je završilo. Znači to ne može biti neki novi studijski program? Ne. Bitno je da taj program radi. Pazite, ovo nije isključiv kriterijum. Dakle, vi možete sa akreditovanim studijskim programom, gde ćete vi sada već da kažete, evo mi upravo sad upisujemo prvu generaciju studenata, možete vi da probate, ali ovo je jako selektivan uopšte deo Erasmus Plus programa, tako da je važno... Molim? Nisam završila samo, izvinite. Tako da je važno da pokažete da već imate iskustvo u tome. Dakle, nije isključivo, vi možete probati, ali mislimo da imate veće šanse ukoliko ste već imali Erasmus Plus, odnosno ukoliko ste imali studijski program koji je sprovođen. Ok, hvala. Molim. Mislim da je gospođa prvo. Ha? Izvalite. Dobar dan. Htela sam da pitam, pošto nije u svim zemljama isti način organizacije studija. Znači, kod nas je uglavnom 4+1, a u nekim drugim zemljama je 3+2. Kako se to reguliše?
Baš je to tako. Baš zbog toga, zbog te razlike, možete da se opredelite za tu opcionu godinu, da pripremite mobilnosti, odnosno smene studenata tako da neko kod vas odsluša jedan semestar, na primer, a onda će tri semestra odslušati negde drugde. Ali vi ćete se sa partnerima dogovoriti koja je to kombinacija da svima odgovara, da svi mogu da izdaju tu diplomu. Dakle, tu je ta fleksibilnost o kojoj mi govorimo. Nije isključivo, nema veze ukoliko vi imate jednu godinu, a neko ima dve godine. Samo je potrebno da se na nivou konzorcijuma ustanovi koji je to minimum koji student mora da odsluša da bi mogao da dobije tu zajedničku diplomu ili višestruku diplomu, u zavisnosti od toga zašto se opredelite. Dakle, onda bi bodovi u stvari... Jeste, baš tako. Znači, on bi morao da ostvari minimum 20 SPB kod vas ili 30. Isto tako kod vas, ukoliko taj zajednički master program traje dve godine. Dakle, vi ćete se dogovoriti koliko zajednički master program traje, pa ćete se dogovoriti koji je vaš udeo, ako mogu tako da kažem, kao institucije u tom master programu. Ja, hvala. Molim. Gospodine, vi ste, je li tako? Koji se pojavljuje, mi imamo akreditaciju na nacionalnom nivou, razumete, gde potpuno se reguliše na koji način može da se dobije zajednički program, zapravo diploma, i ja mislim da tu mi imamo problem sa ograničenjima našim zapravo standardima i to bi moglo na neki način da bude veliki problem i za učešće u ovom studiju, u ovom zapravo programu. Ja mogu i dublje da objasnim, ali mislim da... Ako govorimo o pravilniku o javnim ispravama za zajedničku diplomu... Ne, govorimo o standardi, o zakonu o visokom obrazovanju, zatim standardima koji su doneti sada za zajedničke studijske programe, za jointe programe, razumete, i praktično to ograničava. Možda bi mogla, moja je u tom smislu diskusija bila da se sugeriše eventualno Nacionalnom savetu za visoko obrazovanje i KAPK-u da to omogući. To je moguće ovako kako ste vi posmatrali da se omogući, zapravo sa sugestijama, ali nikako ovako kako trenutno stvari stoje. Razumete? Da, razumem, hvala. Mi možemo da vidimo o čemu se tu konkretno radi na državnom nivou, pa da vidimo da li neka prepreka postoji. Nisu nam se do sada žalile visokoškolske ustanove, ali svakako hvala na informaciji. Izvara. Kratko pitanje jedno. Mene zanima da nam kažete neki primer fakulteta koji je uspešan u ovom programu. Nekih fakulteta, odnosno nekih programa, ako znate ovako sad. Kod nas je za sad bio jedino Astromundus, što je PMF sprovodio. PMF. Da, ali mi smo tu slabi sa projektnim prijavima i sa projektima. Zato bismo mi to voljeli da pojačamo. Tako da, pre su ovi primeri dobre prakse koje možete pronaći na ovom linku koji sam postavila da pogledate, možda šta je to i na koji način formirano. Pa evo, ja imam jedno takođe pitanje. Šta je vaša preporuka? Da li je bolje da, kad fakultet već radi neku akreditaciju, odnosno reakreditaciju, možda bolje onda u tom periodu da traži partnere za ovaj projekat? To je već zaista... Možda je ta bolja prilika? Moguće. Mislim, to je zaista na svakom pojedinačnom, na svakom pojedinačnoj ustanovi da vidi kada odgovara, da. Znači, PMF ima uspešan taj projekat? Da. On je imao Astromundus. Tako se zvao taj zajednički master. Molim. Da li ima još pitanja možda? Dobro. Ukoliko ne, možemo da nastavimo dalje. Sada će kolegine zagovoriti o... Izvinjam, ako smijem samo da se nadovežem. Nisam pobegao, tu sam i dalje. Želeo bih samo da se nadovežem na ovo pitanje koje profesor Slavčev isto postavio vezano za akreditaciju. Zaista u pravu ste, dakle, standardi za akreditaciju jesu malo više, jeli, decidni u odnosu na pravila programa, ali to nikad nije bio toliki izazov. Zapravo, mnogo veći izazov za učešće naših ustanova je bio sadržaj pravilnika o sadržaju javnih isprava koje izdaje visokoškolska ustanova. Razlog zašto naše visokoškolske ustanove često nisu učestvovale u programu u ovoj vrsti projekata jeste taj što je zapravo sadržaj tog pravilnika zahtevao da javna isprava koju izdajete vi kao visokoškolska ustanova prilikom izdavanja zajedničkih diploma sadrži grb Republike Srbije, između ostalog. I druge ustanove drugih zemalja nisu bile spremne da izdaju diplome na kojima će se naći grb jedne republike, je li tako? Koja nije njihova država.
I recimo, to je bio jedan od velikih prepreka za učešće naših ustanova u radnom mundusu, da ne govorimo o tome što smo imali status partnerske zemlje. Da mi sada kao programska zemlja imamo znatno veće mogućnosti za učešće u ovoj vrsti projekata nego što je bio slučaj prošle godine. Tako da, uprkos tim nekim ograničenjima koje zaista postoje, ali ona su bila mnogo veća ranije, dok nije došlo do promene pravilnika. Tako da, postoje prilika, jako je mali broj prijava iz Srbije. Ove godine smo imali samo dve prijave iz Srbije, od čega su ove prijave bile podnete od strane Univerziteta u Novom Sadu. Tako da, druge visokoškolske ustanove zaista imaju veliki prostor za saradnju. Videli ste rezultate. Dakle, u svim centralizovanim akcijama imamo odobrene projekte, osim evropskih univerziteta, jeli, koji jesu neka nova mogućnost, i Erasmus Mundus zajedničkih master programa. Zaista postoji kapacitet u zemlji za tako nešto, i pogotovo iz ovog regiona, kako nemamo veliki broj prijava, čini mi se da su velike šanse da se odobri takav projekat. Tako da, iz tog razloga mi apelujemo na vas, želili bismo da zaista pokušate da vidite da li možete da prijavite jedan projekat koji bi podrazumevao stvaranje zajedničke diplome. Hvala puno, ja se izvinjavam. Ukoliko nema dodatnih pitanja u vezi sa master programima, mi bismo nastavili sa prezentacijom o jednoj vrsti, jednoj komponenti Erasmus Plusa, sa kojom je situacija potpuno drugačija, u kojoj naše visokoškolske ustanove imaju obilato iskustvo. U pitanju su projekti izgradnje kapaciteta u visokom obrazovanju. Vrlo je verovatno da su nekima od vas ovi projekti poznati. Ja bih vas pozvala možda i da se javite ukoliko ste učestvovali na projektima izgradnje kapaciteta. Dobro, tu je par osoba koji su bili učesnici projekata, njihova preteča su Tempus projekti koji su bili slične koncepcije. Naravno, za većinu vas koji ste ovde i koji niste imali iskustva sa ovim projektima, reći ćemo sve po koracima kako učestvovati u ovim projektima, ali bismo želeli da istaknemo, dakle, značaj ovog programa za naše visokoškolske ustanove i za celokupan sistem visokog obrazovanja u našoj zemlji, iz razloga što, kao što znate, Srbija je do prošlog konkursnog roka bila partnerska zemlja. I naše visokoškolske ustanove su bile, dakle, u ciljanom regionu ovog programa. Gotovo da nema nijednog univerziteta u našoj zemlji koji nije učestvovao u ovim projektima, a gotovo nijednog fakulteta koji nije implementirao neke od ovih aktivnosti, i veliki broj visokih škola uzeo učešće u njemu. Na ovaj način naše visokoškolske ustanove su modernizovale brojne studijske programe, razvile nove studijske programe, opremile svoje laboratorije, otvorile razne centre, unapredile različite procese na svojim institucijama i na nivou sistema. I zahvaljujući ovakvim uspesima u programu, između ostalog, naša zemlja je prošle godine promenila svoj status. Kao što znate, više puta smo ponovili, prešla u status programske zemlje. I sada se situacija menja i predstavit ćemo program iz jednog drugog svetla, gde mi i dalje imamo pravo učešća i kao partneri, ali i kao koordinatori projekata. Što se neke statistike do sada tiče, do sada smo imali 187 Tempus i 45 projekata izgradnje kapaciteta sa učešćem institucija iz naše zemlje. Tako da možete naći brojne kolege, verovatno i sa vašeg fakulteta, koji poznaju ove projekte i koji vam mogu pomoći. Takođe, naše visokoškolske ustanove, zahvaljujući svom iskustvu, imaju već razvijene i procedure i prakse za upravljanje ovim projektima, tako da je ovo veoma dobro mesto da se pozicionirate i kao koordinatori ovih projekata u saradnji sa kolegama iz sada partnerskih zemalja koje su ovome manje iskusne i manje uspešne. Već je u toku današnjeg dana pomenuto da se i u prethodnom konkursnom roku, dakle, prvi put je Srbija bila u statusu programske zemlje, ponovo prijavio veliki broj projekata iz Srbije. Sedam je odobreno, četiri u koordinaciji naših visokoškolskih ustanova, a na tri su naše ustanove partneri. Ovi projekti pripadaju ključnoj aktivnosti 2, dakle, to je komponenti Erasmus programa koja podrazumeva institucionalnu saradnju u cilju razmena inovacija i praksi, i ona predstavlja takozvanu međunarodnu dimenziju programa, odnosno otvaranje Erasmus Plus programa ka partnerskim zemljama. Više puta smo ponovili da, dakle, programske zemlje jesu zemlje Evropske unije i onih šest zemalja, dakle, Srbija, Makedonija, Turska, Lihtenštajn, Island i Norveška. Sve ostale zemlje sveta jesu
partnerske zemlje. Sada, u ovom programu ne mogu učestvovati baš sve zemlje, postoje neka manja ograničenja, recimo Sjedinjene Američke Države ili Vatikan ili Emirati ne mogu biti korisnici ovih projekata, targetiraju se manje razvijeni regioni i u programskom vodiču možete naći zaista je širok spektar ovih zemalja širom sveta. Ono što je centar pažnje ovih projekata jeste unapređivanje i, kao što naziv kaže, podizanje kapaciteta visokoškolskih ustanova i visokoškolskih sistema u partnerskim zemljama i ovo se sve dešava kroz aktivnosti koje traju 2 ili 3 godine. Dakle, ono što je nova obaveza visokoškolskih ustanova u Srbiji, više puta pomenuta, jeste da imaju, da budu nosioci povelje, Erasmus povelje za visoko obrazovanje, tako da u ovom kontekstu, osim tog zahteva za vašu ustanovu, proverite i ako imate druge partnere iz programskih zemalja koje su visokoškolske ustanove, da li poseduju ovo Erasmus povelje, jer je to preduslov. Program propisuje određene prioritete, prioritetne oblasti o kojima ćemo govoriti na narednim slajdovima i ono što je novo u odnosu na stare projekte na kakve smo ih navikli jeste da se mi više ne usmeravamo, pošto nismo osnovni korisnici ovog programa, ne usmeravamo se na naše nacionalne prioritete, već posmatramo prioritete partnerskih zemalja i njima pomažemo da ih dosegnu. Još jedna promjena u odnosu na ranije godine, koja je otpočela dakle, od prošle godine, jeste da u takozvanim strukturnim projektima o kojima ćemo govoriti malo kasnije, nije više neophodno uključiti naše Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, dakle to je ranije bio obavezan korak, pa ste morali da kontaktirate ministarstvo malo ranije, da ona odobri strukturne projekte, sada to više nije slučaj, ali s druge strane, biće neophodno da vaši partneri u takozvanim partnerskim zemljama imaju podršku svog ministarstva. Pa eto, to treba imati u vidu kada planirate projektnu prijavu, da je to ipak jedan proces koji može potrajati par meseci. U prethodnom konkursnom roku, kao što sam rekla, ustanove iz Srbije su učestvovale na 7 projekata, na ovom slajdu ih možete videti. Što se tiče oblasti u kojima su oni odobreni, one su zaista raznovrsne, možete videti da su se neki univerziteti odlučili da sarađuju u oblasti spone visokog obrazovanja i srednjeg stručnog obrazovanja, dualnog obrazovanja, neki su pak imali projekte u polju ekologije, geoinformatike, finansijskih tehnologija i tako dalje. Što se tiče njihovih partnera, dakle kolega iz partnerskih zemalja kojima su oni pomagali da razviju svoje kapacitete, opet je pristup bio raznolik. Naravno, prirodno, naše institucije su se opredelile za par projekata sa kolegama iz Zapadnog Balkana, ali isto tako bilo je i nekih koji su otišli korak dalje, pa su otpočeli saradnju sa kolegama iz Vijetnama, sa Filipina, iz Kazahstana, i tako dalje. Da ne idemo previše detalja, vi ove projekte možete naći na projektnim platformama i videti, daćemo vam linkove na slajdovima i videti o čemu se tačno radi na ovim projektima i kako su oni koncipirani. Što se tiče neke stope uspešnosti na ovim projektima, ona je otprilike, da varira iz roka u rok, ali otprilike oko 20%. U prošlom konkursnom roku primljeno je 840 aplikacija, od kojih je odobreno 163. Tako da, eto, nije mali broj prijeva, ali nije ni mali broj projekata koji su odobreni. Tako da vas ohrabrujemo da i dalje uzimate učešće u njima. I uvek naglašavamo da je dobro uzimati ove liste projekata kao inspiraciju, ali da će se svakako uvek prioritizovati projekti koji nisu finansirani u određenom regionu. Dakle, ukoliko imate neku sličnu oblast koja vas interesuje, dobro je uvek pogledati projekte u regionu u toj oblasti i onda se potruditi da napravite jasnu inovaciju u odnosu i distinkciju sa tim projektom ili pak odabrati neku drugu oblast. Takođe, ono što je korisno jeste da se uključe neki regioni koji su možda manje zastupljeni u programu i partnerske ustanove koje su bile manje zastupljene u programu ili možda nisu učestvovale u njemu uopšte. E sada, postoji 2 različite vrste ovih projekata. Jedni se zovu zajednički, drugi se zovu strukturni, malo čas sam ih pomenula. U čemu je razlika?
Zajednički projekti vrše uticaj na institucionalnom nivou. Dakle, njihove aktivnosti imaju za cilj da donesu neku promenu na nivou institucije u partnerskoj zemlji. To može biti ostvareno na različite načine, može recimo biti inoviran ili razvijen novi studijski program, što je, možemo reći, najčešći tip ovih projekata. Može biti, dakle, ovdje bih samo mala digresija napomenula da ukoliko se odlučite za projekte razvoja kurikuluma, imajte u vidu da treba biti ambiciozan u ovim projektima, dakle, projekti su većeg ranga od onih koje smo pominjali u prvom delu dana po pitanju budžeta i po pitanju opsega aktivnosti, budžeti su između pola miliona i milion evra, tako da se negde očekuje više od modernizovanog jednog ili dva ili tri silabusa predmeta. Dobro je razmišljati o modernizaciji čitavog kurikuluma ili o formiranju novih studijskih programa. Ono što je takođe zahtev u ovim projektima jeste da se preda dokumentacija na akreditaciju u toj partnerskoj zemlji. Idealno bi bilo da se program akredituje u toku trajanja projekta. Naravno, znamo da ovo zavisi od mnogo faktora, ali je važno da konzorcijum pokaže spremnost i pokaže da je učinio sve što je u njegovoj moći da pripremi dokumentaciju, da je preda za akreditaciju na vreme. I ako ona bude odobrena u toku projekta, postoji dalji uslov da se makar u poslednjoj trećini projekta sprovede jedan pilot program ovog tipa. Ukoliko ne želite da idete na razvoj kurikuluma, postoje i druge opcije. Možete s vašim kolegama iz partnerskih zemalja pomoći da razviju svoje institucionalne kapacitete na druge načine, recimo kroz modernizaciju upravljanja visokoškolskom ustanovom, kroz podršku nekih administrativnih resursa i centara, sektora za međunarodnu saradnju, transfer tehnologije, karijerno vođenje. Dakle, ovo su samo ideje, možete biti dosta kreativni u ovom pogledu. I na kraju možete raditi i na aktivnostima koje se tiču takozvane treće misije univerziteta, odnosno svojim partnerima pomoći da po ugledu na vas osnaže veze svojih visokoškolskih ustanova i šireg društva. S druge strane, možete se baviti i strukturnim projektima. Ukoliko su vaši partneri zainteresovani da iniciraju neke promjene na nivou svog visokoškolskog sistema, možete raditi sa njima na modernizaciji politika u njihovoj zemlji, na osnaživanju veze između čitavog sistema visokog obrazovanja i šireg društvenog okruženja itd. Što se tiče mogućih učesnika na ovim projektima, mogućnosti su razne. Glavni nosioci ovih projekata jesu visokoškolske ustanove i važno je da one budu akreditovane, dakle nije važno da li su privatne ili državne. Takođe, one mogu biti i podnosioci prijave. Pored njih, podnosioci prijave mogu biti i asocijacije ili organizacije visokoškolskih ustanova i samo za strukturne projekte to mogu biti nacionalna ili međunarodna, rektorska, profesorska ili studentska organizacija. S druge strane, partneri mogu biti zaista raznoliki. To mogu, osim visokoškolskih ustanova i pomenutih tela, da mogu biti i škole, i preduzeća, i nevladine organizacije, i ministarstva. Dakle, sve one organizacije za koje se može prikazati njihov doprinos sistemu visokog obrazovanja, odnosno vašoj projektnoj ideji. Čak se ovo, naravno, u projektima se uvek i podstiče diverzitet partnera koji bi doprineli većoj relevantnosti i većem uticaju vašeg projekta. Što se tiče uloge ovih partnera, osim toga da li su koordinatori ili partneri, oni mogu biti i takozvani pridruženi partneri. Mi smo ovo već pomenjali u prethodnim programskim šemama. Pridruženi partneri su one institucije koje ne učestvuju direktno i aktivno kao ostali partneri, nemaju svoj udeo u budžetu projekta i nisu pravno, finansijski bilo kako obavezani za projekat, ali oni neki način pomažu da se sprovedu projektne aktivnosti. Daćemo samo neke primere. To može recimo biti neka firma koja će omogućiti sprovođenje studentskih praksi
ako radite na razvoju kurikuluma, to možda može biti neko opet preduzeće ili neka nevladina organizacija koja vam je ciljna grupa u projektu, pa vam može možda davati komentare na vaše radne verzije dokumenata koje proizvodite u projektu. Može to biti i neka institucija koja će prosto širiti informacije o vašem projektu kroz svoju mrežu kontakata i tako dalje. I uvek je dobro imati ovakve partnere i ovakvu podršku na ovim projektima. Što se tiče strukture konzorcijuma, ona se razlikuje u zavisnosti od toga da li se odlučite da sarađujete sa jednom partnerskom zemljom ili sa više partnerskih zemalja. Ukoliko se desi da vaš projekat, odnosno ukoliko se rešite da sarađujete sa jednom partnerskom zemljom, uzmemo za primer Bosnu i Hercegovinu, bit će potrebno da u ovoj zemlji uzmu učešće makar 3 visokoškolske ustanove u projektu. S druge strane, sa ove strane programskih zemalja, sem naše zemlje koja bi učestvovala u projektu, mora uzeti učešće još najmanje jedna programska zemlja. I u tom slučaju ta programska zemlja i Srbija moraju učestvovati sa makar po jednom visokoškolskom ustanovom. Dakle, partnerske minimum 3, a programske po jedna. To je minimum. S druge strane, ukoliko sarađujete sa više partnerskih zemalja, recimo da to bude Bosna i Hercegovina i Albanija ili Bosna i Hercegovina i uzmete neki drugi region, Filipini, kako god, važno je da se ovde držite drugih pravila, dakle, vidjet ćete, imat ćete ove slajdove i uvek pogledajte njih kada pravite konzorcijum. Ovde je dovoljno da iz partnerske države bude na projektu najmanje 2 visokoškolske ustanove, dakle ovde nije neophodno 3, a ovaj uslov za programske zemlje ostaje isti. Cilj svega jeste da se obezbedi da broj visokoškolskih ustanova u partnerskim zemljama ne bude manji od broja visokoškolskih ustanova u programskim zemljama. To je negde i u duhu programa jer je on usmeren na partnerske zemlje, na njihove kapacitete, oni su glavni korisnici, oni sprovode projektne aktivnosti, tako da to i ima smisla. E sad postoje neke nacionalne specifičnosti. Ukoliko neka država, takva je recimo Crna Gora, ima mali broj visokoškolskih ustanova, odnosno ako ih ima konkretno manje od 5 akreditovanih visokoškolskih ustanova, ili ukoliko je više od 50% studentske populacije upisano na jednu visokoškolsku ustanovu u zemlji, u tom slučaju ovaj minimum konzorcijuma se za njih menja i njima je dovoljno da učestvuju sa jednom visokoškolskom ustanovom. Međutim, ostaje na snazi ovaj drugi zahtev, a to je onaj ukupan zbir visokoškolskih ustanova i ona ravnoteža koja treba da postoji, da nema više institucija iz programskih zemalja, tako da bi zapravo to značilo da ako se odlučite na saradnju sa ovim takozvanim malim zemljama, morate imati regionalne projekte da biste dobili taj minimum konzorcijuma. Ono što je novo u odnosu na prošli konkursni rok, dakle, oni koji prate ove programe, ovaj program iz roka u rok, sve ovo do sada su već znali, ono što je novo u ovom konkursnom roku jeste uslov za Siriju, koja više ne može učestvovati u strukturnim projektima, i novo je da organizacije iz Čilea i Urugvaja, a takođe iz Libije, Sirije i Rusije kao prošlo konkursnom roku, ne mogu da koordiniraju ovim projektima. Oni mogu da budu punopravni partneri, ali ne i koordinatori. Dodatno ograničenje koje se tiče Rusije jeste da ukoliko radite na projektu sa Rusijom, morate uključiti u konzorciju makar još jednu partnersku zemlju. Projekti koji uključuju organizacije iz Latinske Amerike moraju da uključe makar 2 zemlje iz ovog regiona. I na kraju, ukoliko sarađujete sa Ukrajinom, treba proveriti ustanovu sa kojom želite da sarađujete, zato što u programu mogu da učestvuju samo one visokoškolske ustanove koje su odobrene od strane Ukrajinskog ministarstva za nauku i mi vam možemo pomoći da nađete ovu listu, ona se nalazi na sajtu Nacionalne Erasmus kancelarije u Ukrajini. E sada, ja sam malo čas spomenula da se ovi projekti vode određenim prioritetima, prioritetnim oblastima u koje je potrebno uklopiti svaki projekat. Oni se raspisuju na programskom nivou, već ih možete naći na sajtu izvršne agencije, imaćete i linkove do ovih tabela. Dakle, ove oblasti su široko postavljene, ali ponovo
dakle, ne propisuju određene teme kojima se morate baviti, ali treba ih imati u vidu i vezati se za jedan od tih prioriteta. Ove prioritete utvrđuje Evropska komisija u saradnji sa relevantnim telima na nacionalnom nivou, sa delegacijama Evropske unije u Srbiji i drugim zemljama itd. E sada, to više nije slučaj kod nas, zato što se više ne propisuju nacionalni prioriteti Srbije kao programske zemlje, ali zato ćete imati propisane programske prioritete zemalja sa kojima želite da sarađujete, partnerskih zemalja. Oni, ukoliko sarađujete sa jednom zemljom, potrebno je da se vežete za neki od tih nacionalnih prioriteta. Ako se rešite na saradnju sa više zemalja, onda ili morate naći zajednički nacionalni prioritet za te dve, tri, koliko već zemalja imate u konzorcijumu, ili pak naći regionalni prioritet. Takođe se propisuje regionalni prioritet i u skladu sa politikama Evropske unije prema određenim regionima, tako da je potrebno vezati se ili za zajednički nacionalni ili za zajednički regionalni prioritet. Vidjet ćete u samim tabelama prioriteta, ja neću ulaziti sada u previše detalja, zaista je ovo puno informacija, vidjet ćete da su oni podeljeni po tipovima projekata, pa ćete recimo u projektima razvoja studijskih programa tačno moći da vidite da li je u ovom konkursnom roku vaša akademska oblast prioritetna, da li je možete prijaviti. Znači, one su podeljene na nivou inženjerstvo, pravo, medicina i tako dalje. Ono što je od ove godine uvedeno kao prioritet za sve vrste projekata jeste borba, odnosno ublažavanje klimatskih promjena kao tema koja je od značaja za ceo Erasmus program i na evropskom nivou naravno. I ono što je takođe prioritet u svim projektima jeste integracija raseljenih lica iz ratom zahvaćenih područja u sistem visokog obrazovanja. Za sve druge tipove projekata takođe možete naći prioritete na sajtu izvršne agencije. Ovde je samo jedan siže razlika, još jednom, učešća naših institucija iz naše zemlje u prethodnom statusu partnerske zemlje i sadašnjem statusu programske zemlje. Moćete to i naknadno da pogledate. Ono što bih ovde istakla jeste da u budžetu za ove projekte i dalje možemo i finansirati naravno rad osoba koje su angažovane na projektima kroz različite kategorije. Uvek naglašavamo da se budžet formira na osnovu aktivnosti koje osoba sprovodi na projektu, ne na osnovu njene pozicije u ustanovi, tako da jedan istraživač ili saradnik može imati i menadžerske dnevnice ukoliko se bavi menadžmentom projekta i obratno. Pored honorara, osigurani su i putni troškovi, moguće podugovaranje, vanredni troškovi i tako dalje. Ono što je razlika u odnosu na pređašnje godine jeste da naše ustanove više ne mogu da budu korisnici budžetske linije koja se odnosi na kupovinu opreme. To je sada zbog duha programa namenjeno samo visokoškolskim ustanovama iz partnerskih zemalja. I naravno sama uloga se menja, mi smo sada ti koji prenose znanja i dobre prakse svojim kolegama, a više ih ne usvajaju, tako da se zapravo srž aktivnosti odigrava u partnerskim zemljama, a vi biste recimo mogli da radite sa kolegama na aktivnostima poput njihovog obučavanja, razvoja njihovih studijskih programa koje će dalje oni implementirati. Ono što mi uvek preporučujemo kada se razvija ova projektna prijava jeste da se izanaliziraju strateška dokumenta određene partnerske zemlje. Da pogledate šta je to što je na nacionalnom ili institucionalnom nivou strateškog značaja i da ukrstite to sa onim programskim prioritetima, da se onda na taj način konkretno referišete i pokažete da je vaš projekat zasnovan na jednoj analizi potreba. Pogledajte naravno njihove zakone o visokom obrazovanju i tako dalje, to je naša topla preporuka. Ono što vam može biti od pomoći je svakako Juridisi portal na kom je naša fundacija radi. Dakle, na ovom portalu možete naći pregled sistema visokog obrazovanja u različitim zemljama. On može vama biti koristan i da se predstavite kolegama iz drugih regiona, iz daljih regiona koji ne poznaju naš sistem visokog obrazovanja, a takođe možete i da uporedite s kim smo to komplementarni i sa kim možete sarađivati. Imate link na ovom slajdu za website Juridisi.
Ovdje smo opet dali samo neke primere tema ranijih projekata, zaista ovo nije iscrpna lista, ali recimo projekti su se bavili, kao što sam više puta pomenula, razvojem studijskih programa, njihovom modernizacijom. Osim formalnog obrazovanja, bavili su se i razvojem kurseva celoživotnog učenja koji su bili usmereni na obrazovanje šireg društva koje bi nudile visokoškolske ustanove, uvođenje informacionih tehnologija u nastavu, potom kroz treninge i obuke koje biste sada vi sprovodili, podizanje kapaciteta i kompetencija samih nastavnih kadrova, ali takođe i administrativnih kadrova. Dakle, širok je spektar ovih tema, možete se baviti nekim strukturnim promenama na nivou sistema, dakle, budite kreativni. Ovde možete uvek pogledati i liste ranije finansiranih projekata. Već više puta pominjani kriterijume selekcije, relevantnost projekta, kvalitet dizajna, kvalitet projektnog tima i uticaj i održivost u zbiru daju 100 poena. Da bi projekat bio razmotren za finansiranje, mora da ima minimalno 60 i najmanje 15 poena za relevantnost. Poziv je otvoren i objavljen je na sajtu Izvršne agencije. Na ovom slajdu imate link. Možete na sajtu Izvršne agencije naći programski vodič koji sadrži sve detaljne informacije o samom konceptu programa. Imate tu takođe i programske prioritete na ovom linku, same formulare za prijavu. Imate i korisne vodiče, čak i tutoriale za razvoj jedne projektne prijave, neka često postavljena pitanja. Dakle, ovaj segment je prilično obogaćen na sajtu Izvršne agencije, pa vam može poslužiti. Ja bih ovde istakla da, iako nama ovi projekti više nisu u fokusu, jer smo sada više kao nacionalna agencija fokusirani na decentralizovane projekte, zaista posjedujemo veliko iskustvo i ekspertizu u vršenju obuka za pisanje ovih projekata. Tako da, iako ih mi nećemo imati u budućnosti kao treninge, možete nam se uvek obratiti da dođete kod nas na konsultacije, možemo imati konsultacije putem Skype-a, možemo vam dati zaista pregršt korisnih saveta što se tiče oblikovanja vaše projektne ideje. Ovde imate i linkove na baze ranije finansiranih projekata, ovde je zaista puno projekata u našoj nacionalnoj bazi, možete videti koje su to možda kolege s vaših fakulteta koji su učestvovali u ovim projektima, možete tu naći i partnere na projektima pa se na taj način povezati s nekim institucijama i naravno ova baza globalna svih finansiranih projekata na evropskom nivou. Poziv će biti otvoren do 5. februara u 17 časova po srednjeevropskom vremenu. Ponovo u fazi prijave vi birate kada će projekat početi, da li će to biti 15. novembar ili 15. januar. Ono što je novina ponovo u ovom konkursnom roku jeste da, pretpostavljamo da je ovo neki način Izvršne agencije da ubrza proces potpisivanja ugovora o dodeli sredstava, naveli su da je eksplicitno aktivnost legitimna za sprovođenje i finansiranje tek nakon što poslednja strana potpiše ugovor o dodeli bespovratnih sredstava. Tako da na samoj stranici poziva možete naći apel da u svom projektnom formularu predvidite neku fleksibilnost na početku projekta što se tiče početka samih aktivnosti. Tako da mi svakako preporučujemo, dakle ne dešava se to samo kod nas, svakako preporučujemo da se 15. januar uzme kao početak projektnih aktivnosti. Ukoliko baš imate neke aktivnosti koje su nužno prije ovog datuma, možete odabrati ovaj raniji, ali bi bilo dobro da obrazložite zašto se ove aktivnosti ne mogu pomeriti za dalje. I za sve one koji su pratili ovaj konkursni rok i prošle godine, molimo vas uvek pratite novu stranicu poziva, jer u odnosu na prošli konkursni rok malo je izmenjena budžetska tabela i malo je izmenjen dokument koji se zove Declaration of Honor, koji potpisuje pravni predstavnik koordinatorske ustanove. Eto, toliko o ovom programu. Ja sam naravno na raspolaganju za dalja pitanja, ako ih imate. Ako ne, mi ćemo preći na narednu prezentaciju. Koleginica Olga će vam se ponovo obratiti i predstaviti još jedan od centralizovanih programa. U pitanju je Jean Monnet program. Dakle, sada ćemo govoriti o programu Jean Monnet.
Ovi program je posvećen uspomeni na Jean Monnet, francuskog diplomatu koji je osmislio koncept Evropske unije i smatra se jednim ocem Evropske unije. I ovaj program postoji već duži vremenski period i bio je deo različitih evropskih programa i inicijativa, dok je poslednjih godina deo Erasmus Plus programa. Kao i prethodni projekti o kojima smo govorili, ovaj program je centralizovano upravljan, dakle, Evropska komisija vrši selekciju, evaluaciju, finansiranje i monitoring ovih projekata. Dakle, Jean Monnet program u suštini ima fokus na pospešivanju nastave i istraživanja u oblasti evrointegracija, studija, evropskih studija, zatim evropskih regulativa u različitim oblastima i ima za cilj da podstakne učešće i mladih profesionalaca, mladih stručnjaka u ovoj oblasti, da inicira i različite, ne samo visokoškolske ustanove, nego i druge vidove organizacija i institucija da učestvuju i da unaprede same evropske studije, da predlažu nove uglove izučavanja evropskih integracija i evropskih regulativa. Dakle, ovi projekti mogu da se bave oblastima iz bilo kog domena prirodnih i društvenih nauka, nisu vezani, dakle, samo, na primjer, za političke nauke, prava i ekonomiju, već mogu biti vezani i za tehničke nauke i za prirodne nauke, ukoliko povežete to sa evrointegracijama, sa evropskim regulativama u tim oblastima, na primjer. Dakle, Jean Monnet mreža je rasprostrata širom sveta. Kao što možete videti, ovi projekti se sprovode širom sveta, u svim državama mogu da budu aktivni, te tako, vidite, u periodu od 1989. do 2018. godine u skoro 90 zemalja su bili potpisivani i sprovođeni ovi projekti. U preko 1000 univerziteta je učestvovalo na njima, u preko 5200 projekata u oblasti studija evropskih integracija. Ja bih još istakla da su i naše visokoškolske ustanove prilično aktivne i u ovom delu programa, te da su naše institucije partneri na projektima ili koordinatori koji su ukupno vredni preko 1.000.000 evra, koji su odobreni u pozivima od 2015. do 2019. godine. Ko može da konkuriše? Mogu da konkurišu visokoškolske ustanove, pričamo visokoškolske ustanove iz programskih zemalja moraju da imaju Erasmus povelju za visoko obrazovanje. Mogu da učestvuju visokoškolske ustanove, dakle, iz partnerskih zemalja, iz celog sveta. Isto tako različite organizacije i različite asocijacije. Ovde bih napomenula da je Jean Monnet jedini deo ovog Erasmus Plus programa gde projekat može da sprovodi samo jedna institucija, odnosno mogu da budu unilateralni projekti. Posebno se ovde negde ističe i interdisciplinarnost. Poželjna interdisciplinarnost, upravo to, ta veza između evropskih regulativa i različitih oblasti kojima se bavite. E sad, postoji različite akcije u okviru Jean Monnet-a. Jedna od njih je promocija izvrsnosti nastave i istraživanja. Ovde imamo tri vida Jean Monnet projekata, da kažem. To su moduli, katedre i centri izuzetnosti. Moduli su deo Jean Monnet u kom bi trebalo da se planira sprovođenje različitih kurseva. To mogu biti neki opšti kursevi, osnovni kursevi o određenim evropskim regulativama ili evrointegracijama. Mogu biti i specifični napredni kursevi. Ovde je potrebno da se planira minimum 40 sati nastave po akademskoj godini, pri čemu ovi projekti traju 3 godine, dakle svake godine bi trebalo da bude minimum 40 časova nastave. I ono što je ovde interesantno jeste da se postiču i mladi profesionalci u ovoj oblasti, da oni podnose projektne prijave, zato što je čak 20% budžeta za Jean Monnet module odvojeno za mlade predavače koji su diplomirali u prethodnih 5 godina. Dakle, to je uvek dobro imati na umu, možda preneti i mlađim kolegama. Drugi deo jesu Jean Monnet katedre. Jean Monnet katedre podrazumevaju pripremu kurikuluma i zvanično uvođenje u kurikulum nastavnih jedinica. Ovde je potrebno da se održi minimum 90 časova nastave po akademskoj godini. Ovo takođe traje 3 godine, ovaj projekat.
pri čemu je ovde jako važna biografija predavača. Dakle, ovde je nosilac projektne prijave mora da bude redovni profesor sa ugovorom na neodređeno vreme i njegova biografija i njegova ekspertiza je nešto što je jako važno za dobijanje ovih projekata, pri čemu ovde mogu da budu planirani, a mogu biti i u modulima takođe planirani, osim držanja nastave može biti organizovano i letnje prakse, različiti seminari, onda publikacija radova i tako dalje. Ono što je još interesantno, ukoliko se ispostavi da koordinator projekta nije redovni profesor sa ugovorom na neodređeno vreme, ovi projekti neće biti diskvalifikovani, već će se tretirati kao Jean Monnet moduli, tako da, eto, i to nije strašno, ali bolje je to zaobići i biti siguran pri samom podnošenju projektne prijave o čemu se radi. Ja bih ovde skrenula pažnju, pošto je to često pitanje, da konsultacije jedan na jedan sa studentima ne računaju se u nastavne časove, dakle, potrebno je da se časovi održe sa grupom studenata. I na kraju su tu centri izuzetnosti. Centri izuzetnosti, Jean Monnet centri izuzetnosti podrazumevaju da će visokoškolska ustanova oformiti centar izuzetnosti koji će postojati kao takav i okupljati stručnjake iz određene oblasti koji će se baviti tom oblašću dalje i za to dobijati sredstva. Možda će organizovati neke konferencije, možda će sistematski publikovati radove iz te oblasti. Dakle, možda će se davati predlog za unapređenje kurikuluma i tako dalje. Dakle, ovi centri izuzetnosti su nešto drugačiji vid Jean Monnet projekata, ali mogu biti izuzetno interesantni i za razliku od prethodnih vidova finansiranja, oni su baš finansirani kroz real cost, odnosno kroz stvarne troškove koji postoje. Ja bih samo napomenula da svi ovi, zapravo ceo Jean Monnet jeste sufinansiranje, dakle jedan deo obezbeđuje Evropska komisija, drugi deo je potrebno da obezbedi visokoškolska ustanova, ali na narednom slajdu ćete videti tačno za svaki koji su iznosi i kako se finansira. Sljedeća vrsta akcije jesu debate o javnim politikama sa akademskom zajednicom i tu postoje dva vida projekata, to su projekti i mreže, pri čemu projekti mogu trajati 12, 14 ili 18 meseci i u njima, ovo je sada prvi put u odnosu na ove prethodne, da podnosioci projektnih prijava ne moraju da budu visokoškolske ustanove, nego da mogu da budu i različite druge organizacije, takođe su unilateralni. Oni mogu da se bave opet određenom oblašću u smislu možda predlaganja novog ugla izučavanja te oblasti evrointegracija, evropskih studija ili mogu da budu usmereni na neko pospešivanje koje ste primetili na nacionalnom nivou, na primer, i tako dalje. Prilično široko. Ovi Jean Monnet projekti su prilično široki i daju slobodu da se osmisli tema šire i nevezano za samu nastavu. Kada su u pitanju Jean Monnet mreže, to su sada jedini deo Jean Monnet programa gde je potrebno da učestvuje više institucija. Naime, potrebno je da učestvuju minimum tri institucije iz tri različite zemlje sveta koje će se baviti nekim globalnim problemom kom nije moguće pristupiti sa nacionalnog nivoa ili problemom gde aktivnosti za rešavanje ne mogu biti pokrenute samo sa nacionalnog nivoa, nego šire. Ja bih rekla da zapravo mi imamo čak dva sada odobrena Jean Monnet mreže, tako da ni to nije strano. Ovde su budžeti nešto veći, maksimalno je 300.000 evra da bude sufinansirano od strane Evropske komisije. I na kraju podrška za aktivnosti asocijacija. Ovde mogu biti podržane asocijacije koje formalno postoje, dakle koje imaju svoj pravni status, svoje već oblast funkcionisanja, koje imaju aktivnosti koje su već usmerene na neki vid evropskih politika i evropskih studija, evrointegracija. Dakle, kroz Jean Monnet podršku za aktivnosti asocijacije, asocijacije mogu da dobiju sredstva da nastave svoje aktivnosti, da ih možda učine nešto kompleksnijim, opsežnijim i tako dalje. Dakle, ono sve već što se radi, da se radi nešto bolje i kvalitetnije. Ovde možete pogledati sada
jedan kratak pregled svih ovih delova Jean Monnet-a, pri čemu svi traju 3 godine izuzev projekata, koji traju 12, 18 ili 24 meseca. Svi su unilateralni, dakle samo jedna ustanova ih sprovodi izuzev Jean Monnet mreža, gde su minimum 3 institucije iz 3 različite zemlje. 3 različite zemlje sveta. Ovo ponavljam pošto smo do sada imali distinkciju između programskih i partnerskih, ne, toga u Jean Monnet-u nema. Vidite i iznose sredstava koje maksimalno može da sufinansira Evropska komisija, dakle to je od 30.000 do 300.000 evra, pri čemu je sufinansiranje od 75 ili 80% u zavisnosti od tipa projekta. Ovde su neki primeri odobrenih projekata u Srbiji, ovde su dati moduli i katedre, mnogo je različitih projekata, vidite i sami da ne moraju da budu samo iz oblasti prava, političkih nauka i ekonomije, ovde imamo iz muzike, na primer, imamo iz različite vrste inženjerstva, tako da slobodno možete da razmišljate i šire, postoji na našem sajtu sekcija odobreni projekti, pa u okviru nje i Jean Monnet, i onda tu možete videti spiskove svih projekata koji su odobreni, zaista su raznoliki i ponosni smo na to. Na kraju, poziv za Jean Monnet jeste objavljen, rok za podnošenje prijava je 20. februar 2020. Meni je ovo uvek interesantan datum, 20.02.2020. Očekivani datum početka projekta jeste 1. septembar 2020. Naravno, stojimo na raspolaganju i za savjetovanje za Jean Monnet projekte. Ovo, već godinama radimo na podršci za prijave Jean Monnet, tako da možete slobodno da nas kontaktirate. Izvolite. Možete mikrofon, molim se. Možete li, molim vas, da ponovite, nismo čuli. Znači, vezano za module, imamo 40 sati, je li tako, koji su neophodni. Ako profesor ima nastavu i na osnovnim i na master studijama, da li može ukupno kroz oba nivoa studije da ostvari 40 sati ili mora samo kroz master ili samo kroz osnovni? Mora kroz modul koji je prijavio za Jean Monnet. A da li može da prijavi modul koji pokriva jedne i druge studije? Ako obrazloži, da, da, da. Znači, to me zanima. Da, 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 može, može. Samo mora da bude jasno zašto je to tako u projektnoj prijavi. Znači, samo me zanima da li je moguće. Da, da, moguće. Hvala. Molim. Ovde smo pripremili i par korisnih linkova, dakle, takođe deo sajta izvršne agencije za Jean Monnet ima priličan broj dokumenata, može vam pomoći u pripremi projektne prijave. Uvek je dobro da pogledate i primere dobre prakse, kao što se konstantno podsjećamo. I ovde ćete imati linka programskom vodiču, naravno prvo to, pa onda sve dalje. A naši kontakti su na kraju i koliko imate pitanja, slobodno. Da li ima još pitanja možda? Možda?